Naredni protivnik košarkaškog kluba Pirot je Jagodina. Po stanju na tabeli naš tim je apsolutni favorit. Trener Marko Spasić ipak upozorava pred ovo gostovanje, ali i zna recept za pobedu. Gostujemo ekipi Jagodine koja je pretposlednja na tabeli, međutim oni igraju neku napadačku košarku kao što smo videli ovde u Pirotu gdje smo odigrali na veliki broj poena i za malo da napravi iznenađenje ovde u Pirotu. Pobedili smo nekih 104-96 koliko ja pamtim da je bio rezultat. Znači mi ovu utakmicu moramo da igramo tamo na gostujućem terenu na manji broj poena da bi uspeli da ih pobedimo. Oni imaju najboljih igrača ligu u njihovim redovima, Demčešana Ivana, koji ima double-double, još malo double-double u proseku, da kažem, 25 indeksnih poena i 19 poena ovako iz igre, da kažem. I imaju još dva dobra šutera, znači Radulovića i Vujčića, i to su sigurno tri igrača koje bi morali da zaustavimo ako želimo nedelju da pobedimo. Susret protiv Vrtnje u prošlom kolu u kome košarkaški klub Pirot zabeležio pobedu pokazuje da u drugoj ligi nikoga ne smete podcenjivati. Jagodina je pretposlednja na tabeli, ali u ovoj ligi može svako svakoga da dobije, tako da nema mesta podcenjivanja. Stanje u ekipi je dobro, evo videli ste prošlu utakmicu protiv Vrtnje, smo bili kompletni i sada smo isto, dobro treniramo i nadamo se pobedi u Jagodini. Utakmica Košarkaški klub Jagodina, Košarkaški klub Pirot igra se u nedelju u Jagodini od 19 časova.